Dobar dan, ja sam Vedran Križić, ja sam student druge godine ITS-a. Čuo sam dosta preporuka na internetu, sam sam krčio put do ovde, tražio sam više fakulteta, ali koliko sam pročitao, najkvalitetniju uslugu su mogli da mi ponude baš iz ITS-a iz prostog razloga što su jako vezani sa velikim kućama kao što su Microsoft, kao što su Adobe, što je meni jako značilo. Gledajući tom pravcu, očekujem i dalje od ove škole da nastavi da nastavi svoje poslovanje jako ozbiljno kao što se do sad radilo. Nisam bio toliko vezan sa školom, mada mi je škola jako pomogla da dođem do Amerike iz prostog razloga što su svi profesori jako dobro izašli u susret meni da mi daju preporuke, da mi preporuče. Što se tiče toga, jako mi se sviđa ovaj fakultet jer imamo nekako privatan odnos sa profesorima, to više nije toliko distancirano, sa svima se jako normalno može pričati, što stvara utisak neke prijatne kućne atmosfere. To je jako dobro okruženje za učenje. Ne mnogo, bio sam zainteresovan, voleo sam to jako, ja sam pre ovoga mislio da ću biti vazdušni inženjer, ali gledajući razvoj industrije u Srbiji, ovo me oblast više zanima, delo mi je dosta perspektivnije, tako da sam izabrao ipak ovo. Jezike nisam znao, nešto oko dizajna sam znao i to je to, sve ostalo ovde sam naučio. Danas, hvala Bogu, mogu da kažem da sam uspešno isprogramirao par programa koji rade i funkcionišu danas. Program za frizerski salon, jako dobar program. Sledeći program je program za prodavnicu, ali u Linuxu. To je svo znanje koje sam prikupio ovde zahvaljujući profesoru Goranu i profesoru Markoviću. Jako sam zadovoljan, stvarno, skoro sam sumirao kako je bilo na početku i sada. Ovde sam zbog programiranja i baš u programiranju imam i najveći napredak pored svega. C, C Sharp, generalno svi C jezici, uključujući i Javu, koju nisam poznavao nikako, stvarno su se razvili. Znači od onog nivoa gde sam ja zainteresovan za to, do nivoa kada ja pravim program i hvala Bogu mogu da zaradim novac od toga. To je jedan od većih aduta zašto sam ja izabrao ovaj faks. Privatno, jako smo složni, radimo kao tim, stvarno kolege, ne znam, stvarno, ne mogu da objasnim to toliko kućna atmosfera, mislim da je jedna rečenica koja se objašnjava. Ne samo na času, oni su uvek spremni da prime mail, sugestiju, domaći rad, konsultacije, sa stvarno nivo, nemam zamerke. Pa većinom kako se dogovori sa profesorom, što znači kako dogovara studentima. Neki su ispiti tipa TLS-a, više teorijski, dok neki su praktičan rad tokom celog semestra ili samo na kraju. Većinom ispite toliko nije značajan koliko sam rad tokom celog semestra iz prostog razloga što se to može se uradi kolokvijumima, seminarskim radovima, domaćim zadacima. Jednostavno, bitno je i utiče na ocenu da se bude aktivan ceo semestar i to je to. Da naučim programiranje i da zavolim programiranje i to je to. Već preporučujem zato što sam isprobao, tu nema šta. Rekao sam najveći dute, prijatna smo za atmosfera, profesionalni, profesori su stvarno, mislim da je skup iz najboljih školi.